Δεν είναι κοινό γλουπ, οπότε δεν μπορεί να βρει. Θα είναι Vandalo. Vandalo. Majke. Vandalo. Smare, ona ti omaše, od Maše sin od Paška roce. Tamo, ta ekipa. Svira. Ona je svira ti, Jane, kod nas. Znači. Dobar, da je, ali da si već si došla ovdje u Dioklecijanove. Ovo narodne nošnje se zove povezač. I tu je zdila. Se nosila, kad se nosilo upolje ljudima za jelo, onda se nisi nosio, nisu imale sve lonce, one ručke i to. Onda bi se to svezalo tu i onda bi se nosilo, stavilo i nosilo se upolje. I onda kad se dođe upolje, onda bi se odvezalo, stavilo i serviralo. Tako da su ti hrana, da je a torba je ovo. Ovo je tašna i ovo je gospodska torba. To bi se kod nas rekao gospodska, to se nosilo u gradu, tako. A ovaj, tašna. A bile su tri vrste. Torba, bila je zobnica koja se davala kao kad bi došao, su mlada donila, onda bi mlada dala sve krvi tu kao zobnicu, torbu, u čemu bi se nosili, to bi dar bio nekakav. A ovo kad bi se išlo u grad kao tašna bi se ono malo je svečenija. I oko izrađuje one figurice. Čarape od vune, ovo je uzica, ovo je luže, u to su se prtele žene. Tako da imamo sve, imamo malo suvenira. Evo, ovo je samar originalni, ovo su ti magarci natovareni. I tako malo u kamenu naši oko. A i oko nek stane. Da mi je na tri strane, ali šta treba mi je vratiti sve svoje djela. A vi imate onamo na početku isto? Je. Je, je, ona je moja. I ovo. Sam došla, a. Krasno. Neka. Neka ga slikaju. Samo už malo. Moram držati otvorene malo da se ne bi, jer kad zatvoreno da se ne zna, da ne može da ovo. Ako tiš na napravljena, prije se sad dizajnom je razlika između šenčanog kruva, ovo je šence, din je prijatelj. Evo šenčanog kruva, vidiš.
Ovo je Miša. Razlika je. Ogromna razlika. Baterija je povićanima se grozni. Hoćete nešto i uzmano na Projekta li već Asko Signori ili nećete se pripoznati. Zrani onda ponuti. Zrani onda ponuti. Thank you.
se pokaši poslati fakturu i račun, pa nam bude manje biti. Nije će od tebe poslati fakturu. Ne, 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 jeste, za domaći kruh, vi ste... Imate. A to što smo u 8. I sad u 8 sati, kako sad to prvi kruh zakuvaš, u 9 dok se upasa, dok zapreća, jer moje i jutro se digla i ošla na radnju, 4 ure vratila se, zakuvala ove i ispekla. Vrile i dobro. Cijeli put miriš. Ja sam Mane, 300 kuna Mario. Šta da ti kaže, vidiš li, ićeš i ti ča, nećeš i ča? Moš ti ča ići? Pa neću još. Pa Bože sveti. Pa Bože dragi, tek smo tu, stigli. Pa šta smo dobro, kad ćemo odmah ići. Možda bi ja i poslušao, ne smije Luku ostaviti ovdje. E? Boli se za Luku. Neće Luka propast, ne boj. Ne, 100 kuna. Bog ti da zdravlje i sreću. Pa, znaš li ti koliko ima posla oko Unije? Ne znam, nisam radio svoj. Pa budu pišat poslu, oprat punu, pa izvlač, pa opres, pa pripres. Pa, tanka ti crno i... Koliko ima metara ovo? Koliko ima metara, Boska te pomoga, draga, pa mir. Koliko ima metara, vidiš ti za... E, originalno luže, pa da ja mirila koliko ima metara, vidiš? Pomiriši pa ćeš čut puna od ovaca na tu. Bog ti, da, znaš ti koliko poslovima? Vi to mislite, evo na... Ma ko misli, kako li, jel ti znaš odakle sam ja? Ne znam, Srećo, reci iz kojega smisla. Je Smiljevaca? Nije iz Kljaka. Ovo je sačuva. Ok, iz Smiljevaca, ili je iz Okleje samo neki. E, vidim ja, mala mi je poznata nekako djelovati. Ali ti da njemu do šale, jel? Mala zeza. Ali nije meni do šale, da ja trebam kupiti 10 pojasaća. A, za društvo? A imaš zamjenske, Srića, buka ti je zamjenske. Pa to da nema možda i žene što radi vas? Nema. Ajme, men, pa imaš ti u Drnišu utruga žena, imaš. Imate, evo ti kineziči, ko mi imaš sve uzeti. Pa, slušaj, Srićo, dogovorit ćemo se mi, pa ću ja te brati od kurdele njih svaki za 800 kuna. A
Ajde, vidimo se. A marginalne, brale. Ma svi pivane kako znamo zapriti. Oni za društvo trivaju, kada pas opleza, da. E. Triva pas, ples, baj, koji su. Pa kako se opleza, to triva društvo, rad cilje, žen. Ajde, šta ti je, ono, Dura mala, mučati sam ja morala, da bi babe pričat mogle, vidi male cure dobre. Kad sam bila veća cura, babe kažu došla jura, muči dite ne govori, čekaju te tuđi dvori. Kad se uda opet muči, jer sam došla tuđoj kući, govorila stara baka, moraš mučat, bit ćeš majka. Kad sam dicu porodila, više nisam govorila. Eto tako, moj narode, u mučanju život ode. Vidiš, a narod ja već... Lipa, koliko debela, tri bisela za sobom zavela. Da mi nije jezika i kila, najbolja bi ja u selu bila. Viš, jel tako? A mora ti Bog nešto dati. Da se ne bi, ošli su svi, ostalo je samo ovo malo truva i to. Nema gladi. Grab, grab. Ne, grab, nego... Gradac.